Kubicik? Do you take Yelena Denik to be your wife, to encourage and inspire her, to laugh with her, to be there when she needs you, to fill her days with sunshine and be her best friend forever, and to love her all your life with all your heart? If so, please say I do. Yelena Denik, do you take Branko Trajancic to be your husband, to encourage and inspire him, to laugh with him, to be there when he needs you, to fill his days with sunshine, to be his best friend forever, and to love him all your life with all your heart? If so, we say I do. Branko, please say, I take you to be my wife. Yelena, say, I take you to be my husband. You to be my... I now pronounce you man and wife. You may kiss the bride. Ladies and gentlemen, I now present to you Mr. and Mrs. Trajancic. Thank you.
Епа, драга бако, дошо е тај дан. Може ли? Ние сме данас решили да те изненадимо са некаким летим играшка. Ево, док се Рајка игра, ми желимо да ти пожелимо заиста све најбољу животу. Јако нам је жао што нисмо тамо заједно са тобом. Јако нам недостаеш, недостаје нам твој... Сад, прекидим нас. Види, да почнемо една прича заправо из почетка. Дакле, ти си 7000 км удалена од нас, а откако си отишла од нас е прошла тачно 1000 и... Не знам, преко 1200 дана. 1200 дана. Што е нормално? 1300 дана си чекала, не би ли се удала. До душе тоа е боле, ако ние до 3 години. 3 години душе. Нема везе. А че он уже? И там высокие. Епа, драга Денечка, ми смо се договорили, я сам читала сад на сайту, спремала сам, шта ću да ти кажем у камеру, пошто знаш да я слабо стоим за тим говорима. И отворила сам један сайт, каже, 10 златних правила за срећен брак. Da nisam ni pročitala do kraja, pošto prvo što sam pročitala je da je pisalo, kaže, nemojte nikada da budete ljuti jedna na drugu u isto vreme. Mislim, imaš ti nešto da dodaš na ovu? Katastrofa. Znači, nikada nemojte da budete ljuti u isto vreme jedna na drugu, zato što to znači brak mi propada u najavu. Ono posteška. Ele, ja sam htela da vam kažem da se puno volite, to kao što se mi volimo, vidiš ovaj moj novi dečko. Jer kada se puno volite, onda svi problemi, to se sve rešava mnogo brzo. Da budete veseli, kao što već i znam da jeste. Da te Branko zasmejava, pošto to znam da te zasmejava. Da uskoro rešite te vaše papire, ne bi nam došli ovako zajedno, pošto mi da se džuture svi spakujemo da dođemo do vas, to je teško moguće. Pa da zajedno ovde proslavimo vaše venčanje. Ljubim vas puno. Ćao! Uzdek! Šta ste mi poželio na sve radu brak? Kaj si kad neka? Čujemo snažno. Jedete? Epa, drage, bako želim da poželim srećan brak, srećnog muža i da imate mnogo lepe putovanja, a ne kao ono koje ste dvije imali kada ste putovali za Tarijevo. Želim ti sve najbolje, puno dečice i da uživaš u životu. И сега желим и песно. Ой, ело, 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 лета, слушай, музыка е ебота. Крени се. Ева, ева, куме пушка. То крени само да идем. Бако, мислила си да нас зезнеш и да е твой надимак, молим те. Što ne može šabati. Može? Bako, mislim se... Pogreši čovjek. Bako, treba si da nasezneš i da tvoj nadimak promeni. Slušaj, bako, ja ću te zvati baka i kad budeš mlada, pošto si sada mlada, red je da ispunimo neke srpske običaje. Znaš da se uvek sa mladine kuće skida jabuka. Puško. Ja sam donao pušku, a ti odluči da li skida mladu ili mladu. Skida ja tebe ne dam. Jel sam bilo. Jo, Ivana. Ivana. Imam pen. Ajde, dobro. Imam pravo da vam je pomenuti. Dragi Branko i Jeco,
Да, да кажем за почетък среća, što u ljubavi nije kao u našem poslu sve ograničeno nekim rokovima i ono kao, ne mogu. Htela sam da krenem kako je naš posao poznat po tome da ima gomilu rokova, sreća po ljubavi nije tako i nema onog, bilo je krajnje vreme. E, to sam htela da samo da ponovim. Da, da. Dragi Branko i Jeco, tako je, ljubim u našem poslu je sve nekako ono obeleženo rokovima, no sad nešto jurcamo i žurimo, sreća po ljubavi nije tako i nema onoga, bilo je krajnje vreme. Ja iz svog bogatog bračnog iskustva mogu da kažem da po meni je najbitnije da nađete neko zadovoljstvo u ljubavi, da vam osmeh bude taj zbog koji će život da vam načini lepim. Treba malo dati, malo uzeti, malo izabrati i to je onda prava priča. To je ona prava veličina ljubavi. Neka vam ljubavi nikad ne nedostaje, srećno venčanje, budući zajednički život i sve najbolje od srca. Evo vidiš, u tvom odsustvu stekao sam neke posebne moći. Tako sam i ovu tvoju žabu pretvorio u punu žabu. Da si je tako ostavila, ne znamo, ali ja ti je čuvam. Tako da znaš, tvoja žaba nigde ne mrda. Ovo šta ćeš, možemo da isključimo. Želim ti svu sreću u bračnim vodama, da plovite dugo, dugo i lepo, srećni, veseli, radosni, celog života, a onda možemo ovako da pretvorimo i ovu žabu, onda nešto veće, neki bron, neki avion i tako dalje. Isključimo ovaj magičan štapić. Tvom suprugu takođe želim lep brak sa tobom, uspešan, dugovečan, svu sreću u njemu i da se jednog dana vidimo i podelimo utiske. E sad, žaba, kaži nešto. Srećno! Ćao! Ovaj trenutak mora da se zabere. Živi! Živi!